Bojana i Petra bihu rođene sestre. Njihovi roditelji bili su vrlo siromašni. Jedne hladne večeri sestre su ugledale čoveka u tankoj odeći kako drhti od zime. Petra je skinula svoj džemper i njime ga ugrnula. Ovo je veoma razljutilo Bojanu. Petra, zašto si mu dala svoj džemper? Razvikala se ona. Sada će mama i tata morati tebi da kupe novi. Petra se nasmešila i rekla: Ne, snaći ću se ja i sa starim džemperom. Ovom čoveku je bio potrebniji nego meni. Te noći Petra je otišla u sobu posle večeri. Pomolila se pre odlaska na spavanje. Čim je otvorila oči posle molitve, kraj sebe ugledala veliki kovčeg. Kad ga je otvorila, u njemu je našla gomilu vunene odeće, dovoljno za čitavu njenu porodicu. Unutra je bila i poruka u kojoj je pisala: Hvala što si svog anđela čuvara spasila od hladnoće.